ono što želim da istaknem jeste da škola u Kremnima sa izdvojenim odeljenjima ima fond knjiga preko 16.000, u matičnoj školi blizu 6.000 i ovo je prilika i podrškom ovog projekta da se uključe i svi ostali meštani koji mogu da koriste knjige i učenici koji mogu da prošire svoj knjižni fond, da ne bude samo obaveza čitanja knjiga koje su namenjene za lektiru, nego i da budu u dogovoru i saradnji sa gradskom bibliotekom da koriste i ostali knjižni fond. Želimo da pozdravimo ovaj projekat i nadamo se da ćemo u budućnosti obići sve seoske škole i na isti način podržati i na isti način ohrabriti učenike da što više čitaju knjige.